Staropazovačka pijaca jedno je od najprometnijih mesta u opštini, posebno četvrtkom. Iako je nastupila jesen, mnogi lepi dani su za nama, ali i ispred nas, te nam izlazak iz kuće ne predstavlja teškoću. Pijaca je često prva stanica u toku jutarnje šetnje. Šta najčešće kupci kupuju, kakve su cene? Pa, dobro, dobro, nije loše. Šta vi najčešće kupujete na pijaci? Voćke, uglavnom voćke, jabuke i tako. Mislim da se nisu dugo menjali, ali da su visoke, jesu. Šta najčešće pazarite? Četvrtkom zeleniš. Šargarepe, peršuni, lukovi, krompiri. U paleti jeseni nalaze se mnoge boje, a tezge pijace u Staroj Pazovi popunjene su upravo njima. Očaravajući miris pečenog kestenja širi se ulicama već par nedelja i upravo to je prvi znak da je stigla jesen, a oni koji zaista uživaju u čađavim prstima i ukusu žira za bogove, znaju da je pijaca pravo mesto za kupovinu ovog orašastog ploda, no ipak mnogima ne odgovara cena. Ali ima neko kao mjesku. 500 dinara je kila, em ga moraš zaseći, moraš ga peći, jel tako, u kući. Što to nema one peći na, kao što je nekad bilo, pa su lepo ispekli i onu još višak napravi i to od hartije, od novina. Dakle, volite, ali je procedura, a i skupo je. A ja i skupo, malo skuplje za nas penzionere. Se žale kupci možda na cenu? Pa dobro, jeste, malo je skuplje, ali ko voli, on kupi. Nije skočilo u odnosu na prošlu godinu ili jeste? Jeste, jeste, jeste. Malo je skuplje. Nekih 100-200 dinara po kilogramu je sada skupljen u odnosu na prošlu godinu. U moru vrtoglavih poskupljenja cena čvaraka na pijaci je od 1200 dinara pa naviše, a prodaju se i čvarci od mangulice za 1500 dinara, ali potražnja je i dalje sjajna. Po mojoj prilici u Srbiji je sad manje para i to je skupo za naš džep i za našeg čoveka. Nekada je bio problem prodati čvarke pre 50 godina, ja sećam, imam sad 75 godina. Bila je jedna tezga na pijaci. Sada vidite koliko ima tezga. Ovo je maltene strateški proizvod države Srbije. Nekad se izbjegavalo da se jede, a sad je najtraženiji. Prodaje se ekstremno dobro. Činjenica je da jesen lepo izgleda na tezgama u Staroj Pazovi. Ono što je važno jeste da je pijaca i dalje stecište dobrih proizvoda, ali i mesto na kojem sugrađani mogu da pazare ono što im treba, jer ovde nema čega nema.